Ćurčić i Zvezdan Slavnić nastavili su s sukobljavanjem i otkrivanjem nepoznatih detalja njihovog odnosa. Kada smo popričali, to je bio posao koji on ne zna. Razmišljali smo kako bi on to radio. Naš dogovor je to bio. Nisam rekla da ne smeš da radiš. Seli smo i popričali. Ti, Slavica i ja, počela je Ana da objašnjava. Jako si mi malo pomogao, rekla je Ana, a Zvezdan dodao. Ja kažem da sam ti puno pomogao i mnogo novca dao. Ti si kalkulator, ja želim da ti pobediš. Da bi dobila još to malo novca, tako je lakše. Jednostavno treba da se uzme papir, da se kaže toliko i toliko. To je ljubav, nisam znao da to treba da zapisujem. Ja govorim da sam joj dao 100.000, rekao je Zvezdan, dok je Ana ponavljala da treba da ga bude sramota. Ne znam koliko sam još dužan, ovdje je ušla jer sam napravio sranje i ovaj novac što će dobiti, dobit će preko mene i nadam se da će osvojiti i glavnu nagradu, pa ćemo onda valjda biti kvit. Onda mislim da je stvarno ništa ne dugujem, osim godine koje sam je uzeo i koje ona pominje. Ana je otkrila da li je njen odnos sa Zvezdanom bio patološki. Patologije nije bilo, bilo je straha. Ona je zadnjih godina patološki počela da laže. Hvala Bogu, nije za te veće stvari, ali u toku dana ume da slaže 20 puta. Mene, decu, za takve gluposti da je to neverovatno. Ti si napravila sprdnju od svog života, Ana. Niko ti ga nije uništio. Sama si ga sebi uništila. Nemoj više da foliraš. Urlao je Zvezdan.